došle. Meni je čast da sa vama malo popričamo. Da vidimo kako vam se sviđa Pirot, organizacija takmičenja. Imali možda nekih problema, primjedbi. Kolegini se vjerojatno vežbaju. Gde su u bolnici? Gde su u bolnici? Zbog čega? Ali Irini Čeluškina je malo pozdravila nešto, neku vrtoglavicu ima, tako da je ova naša koleginica Ana krenula sa njom zajedno. Vjerojatno infuziju će bi to bili tako. Ili je to normalno tokom drugih takmičenja, ali se redko dešava? Pa redko se dešava, ali ima je tako. Njoj nije bilo već jedno, da. Još je bilo već jedno. Još je malo igrala čudno pred kraj partije, možda je to uticalo stresa. Jeste. Izgubila je objektivno vreme kada se možda nešto bolje. Ali eto, nadam se da će biti dobro. Mi smo zvali bolnicu, doktori su tamo, kurva, gleda i gleda i tako će biti. Nema nam ni direktora Tumera koji je otišao tamo gdje kuku. Čudim što je Ljuba nije došao po nas. Ovdje su predsjedniče nekoliko bivših prvakinja. Što velike SFRJ, što manje SRJ, što Srbije. Znači, Suzana Maksimović, Marija Petrović, naše gore list i Marija Monakova. I naravno njihove naslednice, najmlađe učesnice, buduće, nadamo se, prvakinje u nekom trenutku. Nekoliko bivših prvakinja nisu došli, među njima su i ove dve koje su u bolnici. Dakle, od 12 učesnici imamo 7 bivših prvakinja u raznim razdobljima šahovske istorije zemlje. Tako da među njima treba tražiti i voditelje prezentativke i sastave prezentacije. Ili ima publike na moćenju. Ovako, kako rekli, imamo 5-6 vernih posmatrača. Stalno su tu. Jesu upričenje sa Rusima, vrni se jako mnogo djelice. Stvarno? Da, da, da. Ali imamo drugačije... Da. Solidne informacije o posjetama sajtovima, znači broj posjetilica sajtova je dobar. Naše dve medijske kuće se uključuju aktivno, znači preko sajta PI kanala i radio kursa moguće je konektivati se na Šahovski savez i vidimo da su posjete odlične. Ljudi prate partije uživo, funkcionišu prenosi i elektronske table i sve ostalo. Do duše Marije Petrović štampa mobil tenu, ona se ne bavi toliko mojim modernim tehnikama. Da, baš kaže se da. Tradicionalno. Tradicionalno. Ali generalno to funkcioniše jer se šah zbog razvoja tehnike pretvara u potpuno drugačiji vid sporta, da kažemo, u odnosu na neke vremena od ranije kada smo imali one mečeve stare, ja sam drugačno pristupom. Se čak i držanje nekih treninga, predavanja odvije online. Tako je, ovaj majstor drži predavanja djacima, a ne vidi ih nikad uživo u životu. Da. To se jedna kontinenta na drugi. Evo, mogli bi da nam to kažu možda, da nam majstor činje bolje nego ja. Ne znam, pitan majstor u kom je radno, ono sam na ženskom jele majstora ili internacionalnom majstora. Malo pre me predsednik skupine pitao u kom sam ja rangu u odnosu na vas. Ja se sećam zadnjih cugara svoje pobede. Svoje.